Hteo sam da vas pitam, pomenuli smo na početku našeg razgovora srpskih sportskih legendi Roberta Fišera. Da. Sada ste vi pre nekoliko trenutaka rekli i Svetozar Gligorić. Po vama, ko je bio najbolji šahista sveta? Po vama. Vaša simpatija, vaša... Svih vremena ili kako? Po ili vama, oni koje sam ja upoznala? Ili možda koga ste vi upoznali? Ja sam upoznala sve. A sa svima ste bili u kontaktu? Sve, osim ove što su pomrli ranije. Znači, moj idol je bio Aljehin koji je umro kad sam ja, to je bio kao moj idol. A od ovih koje sam upoznala, a sve sam ih upoznala, hoću da kažem da je... To je generacija sovjetskih šahista, sigurno. A to imate široko, od Keresa, Smislova, Evea, Najdorfa, Reševskog, Botvinika, Petrosjana, Spaskog, sve, Korčno je da ne pričam. Ja sam tu, priznajem, vrlo subjektivna, znate. Vaše je pravo. Da, to sam se uvek borila za to pravo. Bez obzira na fenomenalne uspehe i Fišera i Kasparova, mislim na optimalne uspehe. Citiram jednog autora o Napoleonu. On je morao da sagori kako bi osvetlio ovaj vek. To je moje mišljenje o Mihajlu Talju. To je taj koji je morao da sagori da osvetli naš vek. Svi ostali su dali ogroman doprinos, ali Miša Talje, kao Judit Polgar, to je munja epohe, to je neponovljivo i potpuno je nevažno koliko je bio prvak i da li je bio, apsolutno to je šah koji vi ne možete i niko ne može da nauči. On nema sledbenika, s tim se morate roditi. I neće pogrešiti kad ste pomenuli Mihajla Talja da kada budem rekao da je on bio ljubimac beogradske publike. Pa kako da pogrešite kad ja sam pratila publiku od Doma sindikata kad se igrao turnir kandidata, znate, do Metropola. Da. Ovi studenti navijači ovako su napravili gore, znate, kao nosilo kao za Cezara i nosili su ga. I ja sam išla za njima, plašći se nešto ne dogodi i ljudi su se sklanjali, prevoz, milicioneri su stajali mirno. Oni su nosili i naručivali, Miša, slušaj, sutra Bobiju da žrtvuješ topa. U redu. Onaj drugi, ne, konja da mu žrtvuješ. Oni naručivali šta će on da žrtvuje. I na beogradskim ulicama on je doživljavao ovacije. Ovacije. To se nikad nikome neće ponoviti još 1000 puta da se rodi.